Suljo moj, radi u toku, oprema tu, pčele su tu. Kaže Nana, ite snimite pčele dok radi, reko Bogam ja tamo ne ulazim dok su one oko glave onako motaju. Neće. Neće. Mogu još komadno, mada. Kada mogli su doći, neće mirna. Aha, neće, mirna sa, imam i dobru vatru, znaš. Napatla me vatra, nemam one, što bude po stablu, one pečurke, one gljive. Aha. E ono, onaj kao, kao trugut, kako bi nazvali mi. I to potpališ, onda to smiruje i taj dim. Samo ne mnogo, valjda i tako smeta po buni. Pa ja opoji. Ja. Pa ti ja neke našo truhljadi kao, ali nije to dovoljno ni struhlo, a nije ni drvo. Pa sotim, pa papira, pa piljevine, pa me napatlo. Ali sad je uzela pravo maha i onda ja smirim malo tim dimom i neće. Kad moram doniti ramlja ovdje, ne, slučajno ne vjerujem da ću uvesti jedno. Jel peglanci oko tih pčela? Ma ja šta. Jest, jel? Ma ja šta. To je samo što kažu za penzionere ljude, za jače ljude. I onda da ne vuca se po čarši, da ne ja posla kuće u kafanu. Trošak je na ulici, ne mora da novac jebi ga. Haj ugrm tamo i gledaj za njom. Donit će nešto i opet ti njuga na tebe. Ove su šta donijele? Suša, kažu, ove godine nema ništa. Ove godine bar, ništa, jele? Ne znam, ovi prikolčari koji ljudi idu. Aha. Kao i na komari, na kupresi, što ja znam. Za, ja, na ove planinske dijelove gore. Za cvatom, za tom šumom. Koji poznaju to, šta će vam 2-3 košnice što imam, ne imam ja. Valjda bi na leđinu osutao. Ja. Da, ne, ja ništa. Onda ja i ne znam, ali ništa, samo ajde. Što rekao moj otac, rahmetnik je pas u poslu. Jel'e? Ma ja. Malo da izađeš iz kuće, eto, da dan no, ne, malo ja ništa. Skratiš. Ja, ne, ja ništa. Ovaj momak ima dol 20 košnica, ne znam. Ali puno se je rojilo, pa ne, ja nije toga. Ako se roje, razvuku se. Baš ko u tebe otac ovaj, bogati i jak. Ali vas 3-4 brata, uzmi ti, uzmi ja, uzmi on. Osta smo svi tanki. Jest. Tako i to, kad se one ovaj, i množe, onda uzmeju one, svak sebe uzima. A ni, malo se donosi, od malo je malo, jebi ga. Mm-hmm. Nije. Ali eto, mora čovjek nešto da radi, jel? Moraš da nešto raditi, da, tako je, malo doktori, malo ovaj. Malo doktori, jel? Bez doktora ne može. Ove godine, Boga mi. Ja je stara, teško. Iš njima, ali hvala im i opet. I opet im hvala, pomognu nešto. Oblakšaj, pa ja. Ja. Eto te, brate. Koje su godine, ali ja? Ja. Vama i Sulji. Meni je 81. a njemu je 77. Maša. 77. Uh-huh. Postane, koliko je to on mlađi od vas? 4 godine? Da, da. Ozbiljno? Da, da. Pa kako to? Ona mene i tu klada u ženi. Osvijem. Ja. Upošao sam na tebe, pošto je bio urletan. Ja sam opa pred hajvan tamo mrak, a on stao naput me ne da proć. Sklon sam da projdem, neće, a ja izvučan u granu, izogrede, pa puk. Aj, babo, reko, kažti, babi. Kazat ću ja, babi, reko, kažti, staj mene briga za tvojim babom. Moraš mi dat proć. Ono do sada. Ja. Nije se smjelo dodati muško-ženska, nikako. Aha. A on sada se preprečio, jel, ko baraba? A on se popričio, prida me na puti, mene da prudri. Ja sam bolan bila fina cura. Ja. Pravo naočita. I danas sam dan solidna i čestita i postela i sve. I onda njemu roditelj navali, haj se ženi, haj povedi tu curu. I gori dole on je imao drugu, on je s drugom hodu. A ja nisam znala da sam, ja znala da su oni tako u vezi. Zaozbiljmo ne bi mu vala da je zlatne kose. Ali mene je tako prevarilo i tako sam došla i onda eto. Evo i razumrt ćemo se, a nismo se mislili razumrt. Kakav je bio vrletajen. A prvo ga tukla i onda se udala za njim? Pa ja, pa ja kako dok ne stuđeš? Odmah si na vrijeme uspostavila kako treba biti, jel da se zna ko je gazda? Ma kaki on je gazda, vola ovi. Baraba, baraba. A, jel bio baraba, ja što? Ma jes, bukaj. Ozbiljno. Ma svašto udaruj, pio i hodo i za tuđima ženama luto. Nije, valjda i to. Ali ja sam samo čuvala svoj obraz i svoj karakter. Ja hoću da sam poštena kako treba, rodila se i da umrem tako. I tako i ostalo. Nikad nije bilo problema nikakvih. Pa kako si mu praštala te žene? Pa... Hajka fanu i nekako, ali žene? Pa djoboje.
Džaboj, ko džavo? Nekide, vratit će se. Ko će džavo sud? Pa, što ona pjeva... Jel dobio kad dođe od tih žena batin opet, kako šipko? Ma, nije? Ko će neka, moj sinko, moj. Ko će barabu za to? Dovesti u red, ja. Nego šuti, trpi. Trpi, šuti. Što kažemo, zavalila se i gotovo. Ja čuvam svoju djecu, odmah su me djeca, znaš, našla u prvoj godini sam, da izvine, ta djeta ponila. I onda ja neću napuštati svoje djete, da ga drugi čuška nogom, a on ne kradi šta ga hoće, ja ću samo čuvat svoj obraz. I tako je, Boga mi bilo, eto ga ne kaže. Tako je. Kaže, ne znam to ništa. Pa ne znam zato što je to po njemu krivica. Aha. Ne dao, ne dao sebe okriviti. Šta je svuljo, baraba bio? Ma kako, to su priče. Ma Boga, teška baraba. To su priče, ženska posla. Ženska ma posla, kako. Nije Boga mi dedo, priznaj da je... Biži, bona, hajde nam ponesi po pivo, donesi da ti po pivo. I sjednemo za večeru, a one kolege s kojima je hodo, zviznu malo, on zasofre i ode. Ode odmah? Ode odmah. Ostavi kašiku i ode. Dok mu zviznu, on ode. A smiješ li reći dječeš? Mo, neću, pa znam dječe. Dječe, da. Mene sti sve kraj sve krve, ja sam imala sve kraj sve krve. 14 godina sam ja bila s njima. Imala dva divara i sve kraj sve krve. I mene stit, Mihao, ja šutim, šutim, nekide, ko hoće doće. Pa ja. Doće, hajde. Doći će, ja. I uvijek se vrati, jel? I uvijek se vrati. Nema nigdje koliko da li je. Nema nigdje, Boga. Neće ni jedna dočekati. Ma kakao. Svaklo poviše, ali... Ali neće da prizna. Da neće, nikad neće da prizna. Nikad, nisam nikad ne priznao, a Boga mi jest. Boga mi jest. Sve ti je ovako, ja ništa ne lažem. E, stara, brate, svašta i pričaš. Ma beži bona. Priča glupost. Bilo je, ali nemoj pričat, jel? Ma kako bilo, nije bilo. Šuti da narod ne zna, jel? Da. Ajde, sad su godine, suljo moj, šta je bilo, bilo je. Ma jest, ali... Sve je to život negdje. Pričao svašta. Sve je to život negdje. Pri djetrvu mi, kad je ona pošla kroz selo, jel bona istina kaže da onu malu rečkinu izgoni čovjek po stepencama naučiva, a nisam, brate, nikad. Eto ga, evo me. Nikad nije brez mene na jedan krevet i gotovo. I danas dan, ja kažem, ja odo nasprat, ne mre nikako. Samo zajedno. Pa ja. Boga mi, što jest, jest, nije fajde duše gubit, narod je pričao svašta. Ali nek pričaš tako hoće, ja samo čuvam svoj obraz i svoj djeca. A šta narod pričao, ne razumijem, šta je pričao narod? Za vas dvoje? Da on mene izbaci, ne da mi u kuću spava, spavam po stepencama vani. Pa što će to pričat? A pa kunor. Kad on gdje god ode, opet se vrati te. Odmah se vrati, nema govora. A šta veliš, vi nikad niste u različitom krevetu zaspali? Nikad. A tako i brak opstaje, jel da? A tako brak i opstaje, ja. Danas čim se uzmu, kaže, imam svoju sobu, on svoju. Svoj novčanik, ona svoj. Nije to brak nikakav. Ne može, jel da, tako. A? Ja u to ne vjerujem. A znaš šta bi ti ove mlade sad rekle? A što si ti to trpila sve, kad je on bio takav? Pa što sam čuvala svoj karakter i svoju djecu. Bili ga ove mlade trpile tako? Ne bi, jel da? Nikako. Danas su ženskinje gore nek muškinje. Što bo? Puf, ide više u lopovluk, ide, neće da radi, neće da kuha, neće. I ko zna neće, a neko i ne zna. Pa što, šta je, nije to ništa teško? Pa džabaj, neće da radi, neće, hoće gotovo. Odeše na, ručak, odeše u kafanu. U restoran, jel? Pa jo, svako da. A moj sinko moj. A je li kusnije u restoranu? Ma nije, brate. Meni nije, ne znam ja za nja. Možda neko mjesto, ali meni nije. Nije. Evo, umre dedo kaže, ja sam, znaš, slabe kičme, ja ne mogu vrst čapa nikuda. Ako ti ne mreš ručak napraviti nama, odo ja nama kupiti. Ima bi dedo pemziju. Pa, dedo bi u restoran opet, a? Pa, ako mora, ako mora bi, ali voli i on domaći. Bi u restoran, jel? Bi. A? Kako koji bi. Kako koji. Ima i dobri, ima i... Jel da? Platio bi da se ono ne... Ali Ana, ne da, Ana Haman izgleda malo, čuva pare više od tebi. Ma nije zato, nego... Šta je, zna, ne podnosi ona to. Ne podnosi, jel? Ona je dosta će vapa, sad neće da i čuje. To ja znam što to promine se.
A ti možeš još uvijek, jel? Moram ja, hvala Bogu, još bez guba jesam, ali moram svašta. Možeš svašta. Ma daj, slatko i slano. Kao je doktorca, izravno si i šećar i masnoću i tu se sa... Krv mi je valjda tanka, ovo drugo šta ja znam. Krpio se nekako. Ja ne znam od čega mu se krv tako slabi, Boga mi se dobro hranimo, ne, dobro, nije jel. Da se falim, ali... Pravo, pravim pravo. Pa, paziš ga i nakon toliko godina, kako, jel? Pa kako neći, pa sad neka od mene jedi ga. Ja kontam da se nekad ono, umoriš više na kraju pa kažeš, ma idi mi s očiju i jedi šta hoćeš. Ma kakvi ne može, jel? On kaže, odo ja kupit kruha, ako nema kruha, neš ako ićvala sada pat se, odo ja bast pogaće ili kolačiće napraviti. Koliko ste vi u braku? Imao preko 50 godina, jel? Pa što ja mu daju 60 godina. Ja. Ja sam mislio nakon tamo... 30-40 godina više, da tu nema ni ljubav, nema ničega, da ga ne možeš gledat očima. Pa tek ti postarost treba, jer odošle djeca, ne ja sam si. Nemamo nek ja njega i on mene, i onda moramo se paziti i poštovati. Jel da? U Boga im. Pa nismo dobili još auto, treba ko Boga doći sad. A još si u snazi, voziš, jel? Pa vozim još to luksuzno, luksuzno. Pa imao sam sve kategorije. Pa... Otpadala jedna po jedna, otpadala, ostalo to B još. Kategorija. Kako godine idu, jel, jedna po jedna tako otpada. Je, tako. A kaže, Nana penziju zaradio, šta ste radili, vozač, jel? Radio sam svašta, pa smo onda prešao, što kažu vozače, pa ono, ne paš, ono je bolje, pa ono je bolje, pa ono pa... Šta ste radili, hajde ispričajte mi. Pa bio sam fizički radnik, radio po šumama, puteve, probijel puteve, one šumske, da se izvoze klade i... Pa to nije ni malo lako. Pa nije, da. Pa, brate moj, onda otišao, što kažu, usvit, otišao u Rijeku, tamo onda sam tamo kao radio isto fizičke poslove, pa sam onda polagao za tesara. Pa bio nekakav tesar, pa mi nije ni to valjalo, pa onda polagao te kategorije i prišao u vozač. I tako ste penziju? I tako penziju, i ovdje sam ja u špedici kod Žigere radio. Aha. Onda, bi tri godine. Pa sam onda prišao dole, bio sam onda privatnik. Pa sam onda i to zijanio, prišao u puteve, dole radio puteve, eto do rata. A moj sudo, namijenio si se poslao ovako? Nikad, ovi pogledaju knjižicu, utravnik, ne znaš šta si već otražiti knjižicu. Kaj, šta si ti radio? Peća ti uzao svoje, da, jebi ga. Pa ja. Pa bilo me svađa. Svađa, pravo promijenio. Da je tražilo ko sada ovako, jebi ga. Prije bilo nazor, daj nekako me uguraj, daj ovo, daj ono. Sve će god kažu da je dobro, ja odem ono gore, nekako tamo gdje sam bio. Ma je, o ti. Kad kaj je čudo jagoda, kakva je mal kuzo ti ponesi. Aha. Ne ja od toga, niš kakve jagode, ne ja. Kakva berba. Ma da. A bilo me... Najgore satelo zimi. Bilo me svakut. Zimska služba. A po planinama noge mu smrzle. Po snijegu, po zimu. U snijegu. Pa ostane u kvaru i legne pod kamion u snijegu. Noge smrzle. I kad je neke godine ga počele boliti, ošao doktorska je Bogam suljo promrzla s noge. Sve bile, otvorila se rane pa ona mu, što daje injekcija, mazala jodom. Svašta, svašta radio bolan. Sad ratac kažem, svašta je radio i napatio. Ali evo ga opet odupire se radi. Pa mora, pa lakše radi. Pa bolje radi, ne kležati. Zdravije jest Bogam. Zdravije hodati, radi koliko moraš. Nemoj teško, ne moraš teško. Ni mi ugodnama, ne moramo teško. Ko više radi, sude li vi? Ja više. E, znao sam. A vidi kako se sudja smije. Pa smije se on, znaš šta, on ima to čelica i imao je dvije koze, sad ima jednu. A meni je iskuhati i oprati i očistiti i napraviti krevet, razvaliti krevet, ma sve živo. Znaš, u kući ima posla, suđe, uvijek ima ga prati. Vešava ih prati. Ako da ništa uradio nisi. A baš ko da se ništa nisi dođio, ovaj ih posla ima puno. Ja kažem njemu, rekao, ti kad unideš u kuću, ti si rahat. A kad mi radimo u vas, pa ja unidem u kuću, onda mi je tek posao nastup. Boga mi, ozbiljno. Znači ovdje moraš zajedno s njim da mu pomogneš, a u kuću kad dođe on daljinski u ruke i legni. Pa ne pomažem svašta sada, vidi ništa. Da ne meram pa me i ne zove. No. Nešto kad ne mere brez mene. Hajim prihvat kosu da učvrstim, hajim ono, haj ono, to nešto lakše, sjedeći. Ako ja sam moram sjedeći, haj ti sjedeći, ti samo prihvat. Eto ti dedo čele vješta. A on to više voli da ste vi uz njega. Ja, pa naučio, naučio, pa sve sam ja s njim bila napravila i kuću, i štalu, i garažu, i
i drvaru i kotonu, Bog ti dao pušnicu za sušt mesa, sve smo mi živo imali. Nas dvoje, mi smo koji crvi radili. Boga mi, kad smo neki dan osli kod čere, pomoći im čisti luk. Ona radi u banci, pa ima zaštitar, jedan čovjek, pa došao i on pomoći. Kad smo mi osli, on rekao, ja ti fini roditelja, je radnika, nisam neki radnika, ni vidio što su dobri radnici. Moram, ja rekao, sjedeći radi sa govoša, ne moram stojeći, hodajući. Nimeram kićma mi slaba, noga me boli. I veliš, krpilo se, radilo se, borilo se da se taj dom stvori, da se djeca odhrani. Napravili sebi kuću, napravili sebi štalu, sve napravili, krave nabavili. On je radio u firmi, ja sam vamo i hajvan, i djecu, i na njivu, i sve, sve. To kad ste bili u Mrkonjić gradu? Ja, kad smo bili. I onda rat, ode sve? Onda rat, zahrupi, osta sve. Samo obisi ruke i haju svit. I gdje ste otišli? Pa, sišli smo dole u Bošcu podmost. Četiri noći smo noćili dole pod mostom i onda su došli autobusi, potrpali nas i odvezli nas gore u, kod naše gore u Tešanj smo, mislim da smo gore se razmijenili. Teslić, Tešanj, kako ne znam ni ja gdje smo. I onda smo ovaj, otalen su nas dovezli u Zenicu, bili dvije noći iz Zenice u Bugojno, kažem to slobodilo se dole. Donji Vakuf, pa ošli izbjeglice u Vakuf dole, a nas je onda smjestilo. U Bristovima smo bili najviše, neko ostao u Travniku, neko u Zenci, ali malo. Najviše nas je bilo u Bristovima, tu i u Bugojnu. I onda tu nismo, kako smo tu i došli, onda nismo, dok nismo ovdje sebi napravili, prišli, nismo se premještali nikako. Ovdje kupili zemlju, jel? Pa jo. Iz početka zida je pravi. Pa jo. Kupili zemlju i kupili zidinu i onda radi. A lijepa vam je kuća, baš je lijepa. Pa pitaju nas. Modernog izgleda je lijepa, baš je lijepa. Pitaju nas mnogi jeste li ovu kuću kupili, ste pravili. Kako je rekao kupila, ovo je bilo samo zidina. Jel da? Boga mi. Ovo smo ja stara pravila. Ovo je pravila. I baš je lijepa. Ja trpazarija je tako bojavno. Djeca pitaju šta će to biti, rekao, trafika. Pekara, bit će svašta trgovina. Pozorića čudo, veli šta što sad, to će biti pekara. Omogao sam velokomotan pekaru tu, što ću. Besposlanih stara sparlja i djeca nosi. Sulja, pčele su otvorene, jel tamo, hoće li biti belaj kakav? Idem ja sad, ako budu ja. Hajde. Nek radi posao, ne može čekati, jel tako? Mire, ja otvorio je. Košnice. Jest. Bolje znači, nego da se naljute da dođu na nas ovdje. Ma ja, bolje da ide tamo smirivati, nego da nas ovdje napuštuju. Nalazimo se u naselju Vedro polje. Vedro polje. U Bugojnu. Jest, Bugojnu. A došli iz Mrkonjića, iz sela Baljvine. Jest i Baljvine. Zar nije selo Baljvine selo gdje su Srbi i Bošnjaci nešto jedni druge čuvali, podržavali, tako, jest, koliko jest, smo negdje iz medija čuli. Jest. Nije u nas, brate, nikom ništa falilo. Nije, brate, mi smo, hvala Bogu, ostali svi zdravi, veseli. Postoji ta negdje priča da su jedni druge spašavali u ratu i to što? Spašavali su naši muslimani Srbe, kad su dolazili oni nekakve ustaše, ko je bio, šta ja znam, i onda kod džamije stali, kusta poslu, tako gori. Tako da i smahnemo, neće tako, mi to ne damo. Ako bude trebalo, mi ćemo njiha neka njiha. I mi smo tako ostali onog rata i oni su to zapazili, zapamtili. I tako i on sad nisu cijeli nas. U ovom ratu nisu cijeli. Nisu nas dirali, onda su nas fino, kažem ti, provali dole. I kad je nanišao jedan baljvanac, ima njiha u Banja Luci, velikana. Nanišao baljvanac, kaže, šta je ko ovo? Kakav je ovo narod pod mostom? Pa kaže, iz Baljvina, kaže ljudi. Pa kako, šta? Pa kaže, ovo je već četvrta noć da su ovdje. Ma nisu moji Baljvanci, kaže, ovo zaslužimo. Ovako, odmah autobuse spremajte i vozite i nikom da ne smije dlaka faliti. I mi smo goru došli u nekakvu šumu, ne znam ni kako se zove, i zajduše trojica, ustaviše autobus. Kaže, šta ima tude za nas? Bilo omladne, bolen momaka, cura, mladi, žena, svašta, mladi ljudi. Kaže, ne ima ništa. Pa kako ne ima, pa vidi kaj, šta je, on će na nas pucat. Kaže, nek će pucamo i mi na njiha, veli onaj šofer bio, fin čovjek, ne znam ko je bio, ali fin je čovjek bio.
Kaže, pucamo i mi na njiha i neka će. Ja sam dobio nalog da nikom dlaka ne smije faliti i morate ići slobodno. A u jedne mlade sa djeta rasplakalo u autobusu, ozdol kad smo išli stoji je piska i djeta. I on viće, mlada, utiš djeta, ne moraju ništa. I on stade, kaže, staj, stanta vi, ne izlazite niko iz autobusa. Kaže, sudo, da izajdem i ja ispuš cigaru. Ne izlazite niko, sad ćemo mi, evo još 500 metara imamo, kaže, vi ćete sad svi izaći. I on ode, bila neđa ćevabđinca, onda ode dolu u šumu i donese onoj curci ćevape. Dade onoj ženi, baš komšinica moja, samo preko puta kuća joj mene. I donese, nakaže, mlada, na hranu to djete. To ti je živa istina. Bogaj mi. A ako su oni vas zaštitili, nisu dali na vas? Ja. Što ste vi onda morali napustiti svoje selo? Pa kažu oni, hajte izlazite, ne moramo vas dalje čuvati. Eto Šešeljovaca, kaže, iz Srbije pobiće i nas i vas, što smo vas do sad čuvali. A. Pa ja. I zato se morali napustiti. I zato smo morali izašli fino. Fino smo izašli. Bo nek smo izašli, nek se od nas ispustili, nek nas nisu mrcvarili i što se kaže ko na drugim mjestima. Ja kad vidim na televizoru šta je bilo što kuda, Bože sačuva, ja sam nikakva. Rekao, hvala Allahu, pa smo mi izašli fino, hvala Bogu. Jeste pravi insanu, zdravi što kažu. Pa ja, neobično insano, ostaviti svoje sve, ali nek stoji i sve samo nek glava ostane. I kad smo mi došli u Bristove, u mene čovjek dojde jednoć i ovako sjede i poče plakati. Šta ti je rekao, bolan, sa što plaćeš? Pa kako kad neću plakat, sve sam imao, sve živo sebi nabavio i napravio, i sve imao, sad nemam ništa. Sutra ko imaš sve. O, ma kako, bolan, polako. Djeca ti živa i zdrava. Otac mu je bio umro, mati mu izašla s nama, bila s nama kod nas. Tude. Živi ste. Sve reko, živo, sve. Nije nas niko ni tuko, ni sovo, ni progonio, ni mrcvario. I ništa reko, sve u redu, hvala Bogu. Pa biće. Ma dokadit će se i kuće, ma i zemlje, sve. I evo tako i bilo, tako i bilo. Dojde djeta, dotira mu šta je rabolan, on je radio i ovdje, ali nema za raditi. Ne rade ljudi, onda mnogi kamione, onda išao na gorcu. Godinama. I Bog ti dao i onda djeta nam uzelo ovo, imamo zemlje 4 duluma i kuću i ovu zidinu. I onda djeca radila i žena mu i moj sin. I napravili nam kuću i onda ne morate sijet ništa, kaže. Ma moramo mi raditi, ne moramo mi da ne radimo. Boga mi. Navikli. Navikli raditi, hoćemo da radimo, hoćemo da imamo. I tako je Boga mi bilo, tako smo i ostale. Sad smo malo oslabili i radi, ali haj, hvala Bogu, ali imamo svega, alhamdulillah, ni zašto se ne patimo, svega imamo. Imamo troje djece, imamo jednu čerku, udata dolu kod Jajca, u Krušćicu. Aha. Imamo ovu mlađu, ona se udala ovdje u Bukovinu, radi u banci, u Raiffeisenovoj banci. I je tako, hvala Bogu, živi. Imate jedno vani, jel? Ja. Imam samo jednog sina, on je u Austriji. Ja. I Bog im dao, djeca su fina, hajirli, gledaju nas, pomažu nas. I dedo dobio to penziju, je dobio invalidsku, nije on dobio radničku. Da je dobio radničku, on bi dobio dobru penziju. On je bio šufer godinama. I Bog ti dao, tako se to sve završilo, ali hvala Bogu, alhamdulillah, ja sam zadovoljna. Malo djeca. Malo deda sa penzijom. Ma ja. Malo i posiješ. Jest. I može biti. Posijemo sebi svašta imamo. I onda držali dvije koze. Mlika imamo, svega imamo. Šta nemamo kupimo i alhamdulillah svega imamo. Joga. Boga mi. Jel idete kad tamo na svoje? Odemo, skoro jel. Smo išli. Pričala sam vam mlađi diver što je sane išao, brat Šljive, zvao nas, kaže, burazore, dojte mi u petak u Baljvine, došli su mu čeru, ima dvi vanja, ima dvi sa sobom tu u sani. Ićemo kaj peć janje, zovi Besimu i Benisu, dojte svi, imam dvi čeru ovdje, a djeto, oni su u Austriji. I Boga mi odemo i bili. Onda opet za 15 dana bio šehijski mevlut ono, u džami. Kažem čer, mama hajmo. Kaže, suđo, nemamo sin auta. Ima moj auto, ićemo sa mojim autom. Čovjek joj radi, ne mere ići, subata bila. Kaže, moramo nas petar u auto i hajmo.
kad je trebalo ići, ma neću ja ići, bilo vruće, pravo slabo podnosi vrućinu. Neću ja ići, hajte vi. Ja sam Boga mišla iza Milut, imam tamo dvije bratišnje. Jedna se je vratila, jedna se tamo udala i tako. Znači odete opet, obiđete malo, odijemo, što kažu, dušu napunite. Popravila se nama kuću, on su nam napravila je nama donacija kuću. Udobno, među prvima. Ali ovaj, pošla sam vam bila pričat, kažem čovjek, hajmo bona žena, nećemo mi svoje dobro ostaviti, kaže ovaj. Hajmo, imamo mi dosta zemlje, bio švekar jedinjak, pa nije se to... Rasparčalo. Nije mu se rasparčalo u njega, on imao tri sina, to je ušlo na troje, ali opet smo svi imali dovoljno. I Bog ti dao da i Sulja uzeo od svoga polubrata i moje polubrata uzeo jedan komat, onda odmah za kuće. I svega je imalo, hvala Bogu. Rekao, hajmo mi sutra, ali mi ne moramo više raditi, naroda ne, a ne jaš koga naći, ne jaš koga platiti. A mi tamo kad smo bili, on je imao vlastiti svoj kamion, a radio i u firmi. Imao malo auto, imao motorku, imao... Bio mlađi. Mlađi bio, jači, što je god iko imao, imao i on. Onaj aparat za varenje, motorku, svašta. Sad god kome uradi, doćeš i ti meni nešto po... I tako, sve u zajem se bilo, radilo. Nešto ko sad koga način će tko doći u zajem, ni za pare, nema nikoga. Ono malo što se je vratilo, to je sve i staro i nejako. I tako, Bog me, djeca kažu, nemojte, kaže, ići vraćat se kupćama vam ovdje. Kaže, Suljo, kupci sine sebi, pa nek ti imaš. A ja, kaže, ovaj, moram ići svojoj kući. Nemojte, kaže, ja tamo neću lagat para, džaba ja, neka vas ovdje, ja skupim. A leki mu salam, dobro ti, mana. I Bog te dao. I tako i bilo. Mi smo tako i ostali, viću oni. Izlendića bili neki ljudi, pa Suljo, bolan kad te djeta nudi što nećeš, ostani ja da moram ikako se snaća, ne bude ni šo. I tako onda i on se prilagodi i lakše. I sad mu drago što je ostao, eto ga doktor za tren. Sjede u auto i za pet minuta je gore, pa ja. I Boga mi djeta dotira i kamion i malo auto i sve imamo što smo imali, sve. I onda kad je on već... Vidi ne ja zarade, prodao auto, kamion prodao. I tako živimo, hvala Bogu, fino. Kako ovo ovako, još nisam vidio da ni jedna osoba u ovo kako sjedimo kod vas ovdje nije prošla da vas ne nazove selam. O, pa fino sam. Ima ovdje svita svakljena, da se svi fino pazimo ja. I poštujemo. Boga mi. Jesu ovdje pretično ovako doseljenici koji vi? Sve, sve. Ozbiljno. Jes, Boga mi. Sve je ovo došlo, nije ovdje niko domaći, samo ta žena, ona je Srpkinja. Ja. Ona je tu za vrijeme to prodala, je to tamo kući što je... A ovo je bilo srpsko naselje, jel? A sve. I oni su to sve rasprodali, otišli, sve, jel? Sve, sve, sve. Sve je to otišlo, nisu sve još rasprodali, ima zemlje, neće nikad ti prodati sve. I sad je svijeta sa svih strana. Od svaklenima, od svaklenima. I kogod prođe naziva selam, kako ste, svak ispita, se fino pita, i djeca, i odrasli, i svi. I to smo baš primijetili što je iznenađujući, da je mladež se ovako fino pozdravi. Je, fina, fina, omladna, fina, hoćete i poslušati, hoće fino popričati, hoće se fino upitati. Svi smo baš ko jedno. Bogem. To je baš lijepo. I etate. Hvala lijepo na razgovoru. Hvala. Da mi uvijek budete nasmijani. I zdravi. Da Bog da i vi bili živi i zdravi. I da vas sekira. A ne sekira, šta će me se... Ma ja navikla sam ja na svašta. Jel da? Ajde bole. Šta je sikiro, sikiro. Gotovo je. Gotovo. Pri kraju smo oba dvoje. Kad sam mogla onako mlada trpit sve, tako mogu je. I danas. Mogu ja. I danas ja. Sad ne ja ništa, nikakvi nereda, samo nekad nešto zagalam i kad ja nešto reknem, ma nije to tako. Pa bolam polako mi reći da nije, što se odmah, kad smo neki dan išli. Dobro, on taksi pa me vozio, išla ja na nekcije, prehladila sam se i kad govorim znao se. Pa oni su vesto onda kod bolnice, pa ne znam šta ja rekao, a on podiža ton. Pa nemoj, rekao, bolam, vavi galanti, jel to stid svita? Kaže ona prodavačica, pa ona, ne, imaš kevu, eto keve, ovo je moja keva. Pa rekao, vidi, ima i on kevu, i on sa kevom hoda, tvoja keva, ja ću. I tako, šalimo se stati. Ali opet jedno bez drugog ne možete. Ne mene, ne mene. I što kažeš,
Sad je najpriče jedno drugomu, Boga mi. Jer sve... Djeca odu svojim putem, odu, nastavi dojdu, svoje neke živote. Šta, pa ja. Uvijek se supružnice trebaju jel, pripaziti i držati. Jest. Ko će ti biti oslonac na kraju? Jest. To je na kraju najzadnje da su same ostali. Svađe, nijađe nije. Suđe, mladoš otišao. Ili radi tu, ili je otišao dalje, ili šta ja znam, većinom je narod sam, ali šta bi, hvala Bogu. Pa i priuba moćan sobom, mora sobom sebi spremiti, pojesti i dofati, izaći i sve. I tako se živi, hvala Bogu, pa dok lenice do Božje volje. Jeste. Pa je li tako? Pa je. Hvala ti puno.